boy. I pozdrav svima, dobrodošli u još jednu epizodu Jungle A to Z, sada brojimo ljudi 81. epizoda, ako se ne varam, igramo Nuno u džungli. Nisam stavio skin, jao, i ne, prva epizoda bez skina, ili možda ovo je neki skin, ali ja ne znam, mislim da nije. Izgleda da ljudi legit nisam promenio skin, tako da nema veze, sada trenutno smo nekom crazy win streaku, tako evo ga ovdje win streak, 6 winova za redom, idemo do 10, igramo sad Nuno, a posle ja mislim Olaf, nije Olaf, ne znam ko je sljedeće, znam da idu dosta dobri junglera, možda jeste Olaf, da ide dosta dobrih heroja, valjda Olaf Orianna, tako nešto, tako da probat ćemo napravimo neki crazy win streak, evo ga prošli game kako smo iskidali i dobili. Igrao sam Nocturne u džungli, jedan od mojih main junglera. I naravno Rune Master za ovaj game igramo Aftershock, tako igrat ću tanki. Idemo da uzimamo te objektive, idem da vam pokažem kako se igra Nocturne, Nunu. Šta trebate raditi, kako da radite, kako da abuzujete i da uđemo konačno tu Diamond 3-ku, s obzirom da smo u promociji za Diamond 3. Pa hajde mi da krenemo u ovaj game. Čitao sam ljudi vaše komentare i odlučio sam se da ćemo baciti jedan full edukativni game unutar Jungle A to Z-a. I mislim da nema bolje gejma od ovog ovde kad igramo Nunu, s obzirom da Nunu ima lagan clear, da možete lako da ukapirate, ali da vidite zapravo šta je iza i kako funkcioniše to iza što se tiče razmišljanja, kako šta treba da se radi, gdje da se radi, tako to. Tako slušaj ovako, prva stvar kad uđete u game, jako je bitno da pogledate koje heroje oni imaju i koje heroje vi imaju. Znači ono prva stvar koju ću vam reći, jeste da oni, pardon, ne da oni, nego da mi imamo Caitlyn Morgana, to je lane koji želi da pušu, želi da panišuje njihov bot što više može. I to će biti njihov full zadatak, znači oni će da se trude što više da panišuju njihov bot. Tako da ja petujem ka bot lane, znači meni je bot lane ovdje win condition. Top lane je skill matchup, Jax Rennek, i to možemo da bacimo na nekom return ganku ili tako nečemu. Ali nama je, kažem, najbitniji lane ovdje, ubedljivo, bot lane. Pogotovo early on da nam ne padnu mnogo behind. Tako da ja čistim namjerno od topa ka botu, 3 kampa kao što vidite. I nastavit ćemo sad da uzmemo što pre ovaj deo džungli, da proverimo šta se dešava na botlinu, da oni ne budu dajvovani ili da mi ako oni dovoljno ispukuju napravimo neki dajv. Posle toga možemo da probamo da pomognemo toplinu, napravimo neki gank oko topa. Naravno jako je bitno da osiguravate krabice i to. Ali kažem, najbitnija stvar jeste razumeti šta se dešava. Sad ja sam malo sporio, on odradio 3 kampa i došao na bot lane. I iskreno to je bio coin flip od njega, jer da su ovi vardovali. Mada ovo, isprobijali su, Pali s oba. Da su vardovali ovde, ovaj Lee Sin bi sad pao toliko behind. Ali dobro, nisu. Solo Q, zato nas i košta ovo, tako. Vjerojatno je Lee Sin ovdje. Znači ovo je čista greška botlane, gdje on coin flipovao posle 3 kampe na botu, odišao na bot. To je jako diskutabilno ako mu ne prođe da dobije killove. Okej, ja ću dobiti ovo sranje. Čak, on je mene legit outplayovao. A Morgana otišla na lane, ali ta Lona. Ovo će biti mnogo težak game. Vidite, znači bot lane, iako sam ja išao ka bot lane-u, oni su izintovali život, prema što sam ja mogao da odradim našu nogu. Znači jako veliki int, trenutno, od strane bot lane-a. Ja sam znao da moram da igram za bot lane, jer nama je bot lane win condition. Međutim, oni su uzeli izintovali, ja sam izintoval posle toga. I sad nas ovo košta užasno mnogo. On je meni uzao i 2 kampa, ljudi. I uzao i ovu krabu. Znači, trenutno u ovom momentu, ja mislim da ovaj game izgubljen. Ako bi bili isti, ono, level. Nama je bot lane min condition, a oni su otišli full behind. I ja idem behind sa njima. Tako da, poprilično unlucky game, iskreno. Samo jedna stvar da su vardovali, bilo bi ono... neću umrati. Mislim da rad smo i to. Frustracije, nećemo valjda na Nunu da izgubimo game, brate. Nunu tako jednostavan hero iz igru i mi da izgubimo game na Nunu, to je baš bilo tužno. I dalje nije gotovo, znači nema predaje, nikada se nećemo predati, ali jako loša odluka botlane. Znači da je ovaj botlane samo vardovo,
oni nisu, ne bi mogli da urade tu, ne bi mogli da nas dobiju ikad. Ja bi bio tu na counter game. Ali vidite kako tako male odruke, jedan bard menja mnogo u gameu. Mnogo. Imamo bot prior, trebalo bi da odamo na zmaja. Ovo će biti malo rizično s obzirom sa Lissandra backova, ali mislim da možemo da uradimo. S obzirom da je bot imao full prior, on se ne kreće. Okay. Ako bi gubili, neću. Bilo je close ovo. Čak sam ja umro. WTF, šta je mene ubilo, brate? Nemam plan. Nama je sad, ljudi, plan i želja da se vratimo u game. Ne znam kako ćemo to da uradimo, ali vi zato palite taj like, idemo. Dva soma lajkova po svakom jungle, 8-0 ko nas tompuje ovaj game. I dalje postoji šansa da se vratimo, nema predaje. Samo jako. Ali ovaj Lee Sin je baš iz nogim. Zato ja ne volim ljudi da igram tankove u džungli, zato što mnogo zavisim od svog tima. Previše zavisim. Ajmo Rana. Double kill za double aim, let's fucking go. Nasankaj budale bre. Znači on ima pot samo, on kao hoće da igra. Jaj, tugic. Ujavat, sam udario zid. A brate. Zašto mora da me troluje lik? Zašto je takav lik? Još imamo Infernale, nije kao da nemamo šanse da dobijemo. Imamo Jaxa koji kasnije možemo da ih outskillujemo. Fazon onda njih outrange-uje isto kasnije, ono, nije kao da ne možemo da dobijemo game, znate ljudi. Či ono, imamo poprilično velike šanse da dobijemo kasnije. Ja sam early game bio mnogo slab, ali kasnije, brate, ja ću biti mnogo tanky. Ali tugica da izgubimo na Nunu. To je, znate zašto gubimo? Gubimo zašto nisam uzao skin, to je. To je sigurno. Tugica. Više nismo ljudi toliko maloj diviziji da možemo lako joj nosimo. Ali to se dešava isto kad igram tankove. Toliko je tužno igrati tankove zapravo. Zato ja nikad ne volim da igram tankove u solo queue. Da sam recimo sad ja igrao Lee Sin, mogu mi da pravim neke comebackove. Kao što sam radio sa Nocturnom i sa onim. A brate, ja sa Nunom jedino mogu da suportujem svoj tim. I onda šta mogu da uradim, brate, ne mogu ništa. Jer oni, šta, Lee Sin odlučio da će da ode na Caitlyn. Da proda iteme i... Tuž, evo bacit ćemo snowball u glavu, retard lopi. Niš, ljudi, izgleda da smo izgubili ovu epizodu Jungle A2Z, ali to vas ne sprečava da bacite lajkove, idemo one take-ujemo sve. Znate već kako ide, svaka epizoda mora se objavi. Ja sam bio super srećen i hajpovan da ćemo da nastavimo naš win streak, ali nema veze. I dalje smo u promociji, ovo je 0-0, bit ćemo 1-0-1 posle ovog gamea. Tako da i dalje ima šanse da prođemo iz prve promociju. Šta se radi, dobili smo takvog lika, možemo da se nerviramo i da pizdimo, ili eto samo prođe kao da se nije desilo i da sljedeći game iskidamo još RPG. Čekamo ovdje. Dođi će na blue buff neko. Vidio, zonju je bacio kada sam trebao da gubijem sa ovim sranjem. Brate. Tuš, dođe da se nabadamo bre.
Gizla, ćemo se napadamo. Šalio sam se, šalio sam se. Reši majmuna, gdje si pošao? Ubit će me, ne mogu mu ništa. Okej, pojašćemo ovo, idemo na misiju. Tražimo Renektona, a je vratno otišao negdje. Ajde, Jax. Okej, evo ga ima Jax, ima ga Joku. Jax je najgori igrač na svijetu. Sad ide sa jedan preko minijena. No, mrda sam, ne! Koliko je smor igrati! Jebenog Nunua bez tima. Znate koliko je Nunu zapravo jak i OP kad imate tim. A kad nemate tim, bolje da ne igrate game. Bolje, majke mi. Joj, kakva tubica. A ova Caitlyn, ne da bog nikome. Da imamo da li, desi. Ma rešavaj majmuna bre, pa, kako bijemo s ovom, ali gubili smo game. Tupi ne, digital fight, a zamislite kakvog lika smo dobili, vidite vi ovog lika, ova Caitlyn. A, make sure to, don't forget to report Caitlyn. A da li ja moram dobijem ovakvog lika, ljudi? Mislim, a ja razumijem da neko loše igra ili da je tijelički ili da flame, ali baš da retweetuje, mislim retweetuje, da ode dintuje i da kupi iteme. Ali dobro, šta se radi ljudi, znate kako funkcionište jungle retweetuje, van takeujemo sve, iz prve ako dobijemo, dobili smo, ako ne, šta je, tu je takva epizoda, tako da markice smor. Biće ovo i kraći epizod, neću dugo da vas zamaram, s obzirom da ova Caitlyn debil. Ono što možete da vidite, što trebate da vidite, verbal abuse, intentional feeding i hate speech. Really... IP ban deserve. Tako da ovaj, baš je lik retard, da li šta da se radi. Tako da ljudi, to je bilo to za ovu epizodu Jungle Retweetuje. Nadam se da ste uživali u njoj, ako jeste, palite taj like. Subscribe da se postanete gamer, a mi se već gledamo u sljedećoj epizodi večeras u 8 sati, znate kako ide, 10 i 8, let's fucking go, see ya boys! It's okay, we'll play later!